Dobar dan svima. Danas ćemo pričati o izborima. Šta su to u stvari vaši izbori? Da li su svi vaši izbori ili naši izbori do sada ispravni? Ili ih smatrate greškama? Ili su možda to samo lekcije? Sigurna sam da ste već čuli u mnogo različitih teorija, tehnika, da ne postoje greške, da su sve lekcije. Ja smatram zaista da su sve lekcije, a također smatram da na kom nivou svesnosti smo bili tada nekada, takve smo izbore i pravili. I da jednostavno i radimo na proširenju sopstvene svesnosti da bismo pravili drugačije izbore. I da u svakom trenutku imamo predstavu o tome da sve ono što danas mislimo, sutra se materializuje. Ovo je vreme ubrzanog protoka energije i informacija. I upravo zbog toga jako je važno da opažamo šta je ono o čemu veći deo dana mislimo. Možete staviti na papir stvari o kojima mislite u toku dana. I to je jedna dobra vežba da prosto vidite kojim putem idu vaše misli. Jer energija uvek ide tamo i uvek prati reč i energija uvek prati misao. Znate one ljude koji često ponavljaju katastrofa, katastrofa, strašno, užas, katastrofa, strašno, užas. Kako vam zvuči to kad ja ovako ponavljam non stop? Jel ima neku u sebi energiju kontrakcije, stezanja, grčenja? Osjećate li kako to deluje na vas, na vaše organe? Da li imate svest o tome koliko su reči moćne, koliko su u stvari reči magične i koliko stvarno možemo rečima da promenimo energiju trenutka? Ljudi, dosta ljudi koji dolaze kod mene na tretmane i na edukacije, često nemaju svest o tome. Kada pa kao, ja, toliko je lepo da je strašno, užasno je lepo. Kako to užasno može da bude nešto lepo? I kako nešto lepo može da bude nešto užasno? Znači, strašno mi se dopada. Razmišljajte o tim stvarima. Zar nije divno reći, mnogo mi se dopada, fantastično je, očaravajuće je. Zamislite reč očaravajuće, koliko ta reč ima u sebi čarolije. Da li biste mogli da je koristite češće umjesto reči strašno? I kada želite da kažete da je nešto mnogo lepo, kako bi bilo da kažete ovo je prelepo, ovo je divno? Mislite o tome, pričat ćemo još o rečima. Pošto sam rekla da ćemo danas govoriti o izborima, interesuje me koliko vas krivi sebe za izbore koje je napravilo u prošlosti. I tu bih predložila da momentalno to opozovete, uništite i dekreirate sve to gde krivite sebe i sve te tačke gledišta koje imate o sebi, da ste nešto uradili pogrešno, kako bi bilo da ih odmah izbrišete i da zaista shvatite da ste tada u tom trenutku uradili najbolje što ste mogli. Iza svakog ponašanja stoji dobra namera, kaže jedan od aksioma NLP-a. I zaista, ako biste poverovali u to i ako biste prihvatili taj aksiom, tu činjenicu, da iza svakog svako radi to što radi da bi se osjećao bolje, svako živo biće želi da se osjeća bolje i da jednostavno nemamo više u glavi ideju da neko nešto radi protiv nas, ili da bi nama naudio, ili da se mi osjećamo loše zbog nekog, nego da jednostavno prihvatimo tu činjenicu i da budemo svesni da sve ono što sada mi mislimo i biramo jeste u stvari naš sutrašnji dan. Ili preko sutra, ili za 3 dana. Kada bi svi ljudi imali svest o tome, imali bi mnogo manje pogrešnih izbora, ako smem da se izrazim tako, obzirom na sve ovo što sam do sada pričala, jer ja smatram da greške ne postoje.
Ali ako mislite da ima pogrešnih izbora, ne postoje. To su bile lekcije i to je bilo naše trenutno stanje svesti. Kako bi bilo da svoje stanje svesti promenimo i da stvarno znamo da sve ono što sada radimo na sebi, da sve ono što sada govorimo o sebi ili o nekom drugom, već sutra postaje zaista naša realnost. Ta naša realnost može biti samo onakva kakvu je mi iskreiramo. Ako je kreiramo na temelju straha, ako je kreiramo na temelju ograničenja, na temelju nečega što je jednostavno kontrahirajuće za nas, na temelju nečega što biramo iz želje da ne pogrešimo, to onda nije dobra polazna tačka. Svako treba da kreira svoj život, svoju budućnost, svoje sutra, svojih narednih 5 minuta na temelju lakoće, na temelju svesnosti i postavljanja pitanja kako ja želim da moj život izgleda. Šta je ono što mogu učiniti sada što će mi doneti više sutra? Šta sada da učinim? Koga sada da pozovem? S kime sada da se povežem? Ovo su sve alati koje možete zapisati. Ovo su sve pitanja koje vam otvaraju više i više i više mogućnosti. I ako ste uporni u postavljanju pitanja, ako osetite da vam ona prijaju, uzmite ova videa koja snimam, povadite pitanja koja sam vam dala i vrtite ih i postavljajte i igrajte se sa njima. Vidjet ćete koliko će se lakoće više kreirati i kako ćete na jednostavan način dobiti svesnost o nečemu o čemu ste možda mozgali i mislili proteklih 6 meseci. Postoji još nešto interesantno kada se radi o pitanjima i o izborima, što bih htjela da podelim sa vama, a to je jedno jako zanimljivo pitanje kada nam se desi neka neprijatna situacija, ili nas negde odbiju, ili padnemo ispit, ili jednostavno ne prođemo na konkursu za posao, ili se posvađamo sa dragom osobom. Šta je sa ovim ispravno, a ja ne shvatam? Pazite pitanje, vrlo će vam biti čudno ako me slušate prvi put. Posvađate se sa dragom osobom i umjesto da okrivljujete nju ili sebe, vi postavite jedno pitanje sebi. Šta je sa ovim ispravno, a ja ne shvatam? I pustite ga. I vidite šta se dešava. Vidite kako se stvari menjaju. I možda u prvom trenutku neće ništa da bude. Možda će vam se činiti jako glupo. Ali posle nekog vremena, kada postavljate ovo pitanje, šta je sa ovim ispravno, a ja ne shvatam, ili druga verzija, šta je sa ovim u redu, a ja to ne vidim. Šta je sa ovim u redu, a ja to ne vidim. I šta je sa mnom u redu, a ja to ne shvatam. Mi uvek ulazimo u sobstvenu krivicu da mi nismo okej. A šta ako smo mi okej, ako je to bio naš izbor? Šta je sa mnom u redu, a ja ne shvatam? I pustite to da radi i vrtite neko vreme po pitanju nekih nelagodnih situacija, po pitanju nečega što vama jednostavno sad ne leži i ne odgovara, da vidite kako će se stvari odvijati. Da ne idete i ne ulazite u kritiku sebe, nego da kroz ovo pitanje dobijete svesnost šta je to dobro u tome, šta je to dobro za vas. Zapišite ovo i praktikujte i pišite mi. Lepo je da imamo interakciju i da snimam videa koja vas zanimaju. Da znam šta je ono što vi želite da znate. I šta je potrebno da zaista imamo divnu interakciju i saradnju.